15. decembra je zvanično otvorena i druga klizališna sezona na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi, koju su najmlađi sugrađani željno iščekivali cele godine. Na svečanom otvaranju su dečicu iz vrtića zabavljali animatori uz igru i prepoznatljive pesme, a svoju tačku na ledu uz čuvenu pesmu iz dečijeg filma Frozen imala je i umetnička klizačica iz Beograda Nevena Mihajlović. Jel vadiš klizanje? Da. Kako ti se dopada ovo ovde? Mnogo. Jel si bila prošle godine? Da. Kad si naučila da klizaš? Pa nisam naučila, ali sam prošle godine naučila rolere, pa to je skoro pa isto. Znaš ti da klizaš? Da. Kad si naučio? Prošle godine. A hoćeš dolaziti ove godine? Da. Kako ti se sviđa ovdje? Lepo. Šta ti se najviše sviđa? Klor. Kad pojem samo, onda malo ostajem osmer ograz, da nas odmorim i onda pa nastajem da klizam. Jel ti se sviđa ovo sve ovde? Da. Šta ti se najviše sviđa? Da se klišem. Od 10 do 13 časova će biti autići na ledu koji su namenjeni mlađim uzrastima, a od 14 do 21 sat moći će da se kližu i deca i odrasli u 4 termina. Prošle godine smo imali po 800 dece u toku dana na klizanju, zato i ove godine predsednik video tu radost dece i omogućio da i ove godine bude klizanje i uzeli smo i nove ukrase i svake godine planiramo da uzimamo po 2-3 ukrasa, tako da ćemo u budućnosti ovaj trg će biti skroz drugačiji. Do kada će klizalište biti ovde na trgu Staroj Pazovi? Klizalište je planirano do 15. januara. Ako bude interesovanje dece i posle toga, produžit ćemo. Znači imamo mogućnost da produžamo dok god deca žele da bude. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović pozdravio je mališane i poželeo im srećne predstojeće praznike. Također, svim predškolcima su podeljeni i novogodišnji paketići sa slatkišima. Kao i prošle godine i ove godine klizalište da se cele zime ovde kližete, uživate. Sad je još nešto malo lepše sa ovim automobilčićima. Želim vam sve najlepše vama i vašim kući roditeljima i da se lepo provodite ovde na klizalištu. Pravi doživljaj biće za novu godinu kada će na trgu, pored čarolije na ledu, biti organizovana i gastronomska manifestacija Gastro Srem.